Mi smo sada stanari, ostanari bez kirije, ali u tom pozorištu naše, od uvek je bilo problema, umeli smo da ih rešavamo, a rešavat ćemo ih uz pomoć vašu, sigurno i nadalje. Ja sam u ovom pozorištu negde od 82. evo do današnjih dana. Da ne brojimo godine, činio sam šta sam mogao. Imam utisak da je bilo i padova i uspona i da je kolektiv uvek se našao na strani onih koji su bili za napredak i uspeh pozorišta na viši nivo. Mi smo imali dovoljan broj glumaca. I uvek smo bili pozorište sa najmanjim ansamblom. Ali se nikad nismo dali da budemo i ispod nivoa kvaliteta tih mladih ljudi i saradnika koji su se angažovali predstavno. Reklo bi se kroz Trnja do zvezda, slučajno imam ovu knjigu Pravde Nikolića pred sobom, to je bilo sa našim pozorištem. I mi smo iz one vremena kada nije bilo sale, dobili 82. dom vojske i pozorište. Namenski je bilo za pozorište, kasnije to prešlo u dom kulture. Ali vreme je da se vrati opet sala ova pozorištu, a neka ona druga bude za dom kulture. To bi bio moj predlog i smatram da bi onda bili zadovoljni i članovi kulturno-umetničkog društva, jer bi dobili mnogo veći prostor i veću salu, a nama je ova od 350 mesta sasvim dovoljna za igranje naših pesama.